Mislim, nema još koje vreće se izvoj od sebi. Da sam umri još šta je s kućom večera? Da, ide da sam ne vodi gaći. Ja sam odmah razvijel da mogu se ovdje nekone šta. A, ne mogu se tako pričati! Stvarno, ne znam šta ću. Pa pohvala svakom. Povuci ti pa. Vidim ga ti na tijelu. Šta je? A zbog mantila tri reka. Šta gdje ja sam ima. Idi! Ovo je Nepali kada to da odlaze sve, ali ne znam da se nekako. Ne, nemoj tu da gaš. Šta li ovdje? Ma da. Znaš kada je sve? Mali, ovdje šla to prva. Loša vam je fora, loša se to izvrta. Baš sam kao, sad ti ide, mi se natpotele, ko za porno film. Uvuci, Bora. Eći, evo kare. Nemoj, on gasi odmah, gasi odmah. Češ oblačiti se na kare. Sad će da mi ima ruke. A gaće ti nećeš igrat. A gaće ti igrat se nećeš. Bavali se oko samo skoro. Olje ti igrat. Ne pišu jedan... Ja ju spadi, ne pišu jedan... Ja ju spadi, ne pišu jedan... Ja ju spadi, zato što je Beli rekla... Prvo... Ovako je krata. Šta koji zna... Ja iza nešto, ne znam šta... Malo je, malo je. Idem kući, tako mi je rekao nešto. Jak, jesi ti grad gaća? Ako budeš bravo... E, Gagac, gdje si ostavila ne bravo? Najbog. Zašto? Kad si svakom ne vjerujem. Ne, ali ovdje ti vrlo za to, ti greš i ti greš. Meko, gadi su se. Svarno. Meko i Ena se nisu propisno toku večeri obhodili prema svojim bubicama. Zbog toga će biti kažnjeni. Meko, idi u mušku sobu. Ena, idi u žensku sobu. Ostanite u sobama dok veliki brat ne kaže drugačije. Ajde, gledaj ga! Majko životinja jedna ogavna! Pa stani ćeš ti nam se reći. Pa ako ti da mi daš, ne vajde. E, ako ti je, sunča. Baš ka mi je milo. I onda ih skideš. Ima naočara. Vidi ga ovaj poludog u zemlji. Niko ništa ne traži, nikakve transformacije. Ajmo, skoči na tri. Jedan, dva, tri, hop. Jedan, dva, tri, hop. Hajde vam. Te mogu tu. Ja, beži tamo pet divaki vuko. Pa, koje sam radi? Potri sam se sve dobro. Samo što... Ali vidjela su se. Da bi stajno ne mogu lice, a? Ne, znaš kako skidi kao skidi, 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 ja imam se mi velike, jedna ću tamo na... Kako ću izaći sada? Pa ti možeš, ja ne reagujem, ti možeš ne izaći sada. Pa ne, pa ne moguš ovako, u Simanci, ovaj, jedna ću tamo na kultu, gde jedan. Prava si profesorska bezobrazna. Neće Marko da nađe. Ostao malo. Ne, kao gubić. E, a to? Ne, to gore. Ostao da ovo je. A? Ne, to? Edim, jer ti jedi? Ej, znam da li se gubim u opšte. A? U opšte, u principu ne. A, pa dobro. Jasno, mi ćemo ovo. Znači, ipak reći. Da. Da li želim? Ovo. Ne znam da li skučivo ne jedeš ili sada ne. A šta ste odbio dogovor za piće, a? Si zasvijel čoveče. Ovo ste se dogovorili. Ako će biti pozvan u istu radovnicu, kada izađe iz istu radovnicu, krenut će rođendanska pesma. Posle rođendanske pesme,
prvo kreće Beyoncé, a potom Brna. A koja Beyoncé? Ti si Brna. Ja prvo! Ma nemojte ja prva, ljudi! Čudi. Ne, ja sam Beyoncé i Brna zajedno, uzela sam obe. A onda ćete vi poslije. Čak, Biggie, koje Beyoncé ima, Biggie ima dve Beyoncé, Beyoncé nosi grlo. Četiri sestri u profilu, okrlo, dve pesme. Zajedno. Može. Odlično. Uf, sad ima lakše. Jedno, po jedno, ili već kako se to govori. Zajedno, zajedno, zajedno. Ko je sad prisluškivo pred razna, stvarno, mislim. Ne smijete da ulazite, pojavit će se za sat vremena. Dobro, zabrano, ništa. Ej! Ej! Da li budete stvarno odlazi kući? Vama je zabranjeno ulazak u žensku sobu. Ljudi, ma ja, Jelena, tri deta, ma i da ga imamo četiri deta. Ej, ajde, ajde smislimo koreografiju. Ali ajde sad počnemo isto. Koliko je lako bez plata, misli ti to, misli ti to, misli ti to, ovo je se razmakao namere. Maja, Jelena, hajde pustite mi sad, bar da dođemo onako kao ribe koraku. Dolazimo ovako, desno, levo i... Hoćemo tako? Desno, desno, ovako, ovako, ali dolazimo na naš kućkarski put. I ovaj raz i desno, levo i možemo ovako. Bez mož. Čekaj, ajde, kako ajde, ajde. Gdje je što da to? Majo, ja. Ko je svoj? Donesi gel, gel za kol, tako da tu. Da se otvori, Nikola gleda. Zato, otvori. Zagledala. A kjer mi to? Ne, odmah. Jelena, ajde da uvezi. Ko je mnogo ugrećena? Ne, kao hodamo, a gdje ćemo da svi mi stanemo i to? Idemo prema njena šod. Ovako, jedan, dva, tri, četiri, ovako, ovako, ovako i... Mosku. Znači, ne znam koji je. Jedan, dva, tri, četiri. Eko, možemo levo pa desno, pa to okrenemo, pa hop. Tu, tu. El ovo? Gledaj. Ajmo zajedno, ajmo zajedno. Koji mogu zajedneš? Krećemo lijevom, krećemo lijevom, aj dođi. Dođi Maja. Krećemo lijevom. Krećemo lijevom, krećemo. 1, 2, 3, 4, lijevo, desno, okrezno, desno i ovaj rad. Ne, čuje se da. Obuci nas po priku. Da. Oboš priku, ali ovdje moja. A kada? Oboš priku. Bolit ću se majke. Ne, ne, ne. Dajte mi neke čarapice. Ne, ne, imam ja marama. Ito. Jesi donijela gel? Gel, Majo. Šta? Jesi gel donijela? Koji gel? Što brema radi? Nisam donijela nikakav gel. Daske! Nisam ja donijela. Daske! A što brema, daske? Je, ali nećemo da to vrijeme iz sobi napolju ćemo. Kako napolju? Normalno. Kako napolju? Bolje napolju. Da upadnem ono blato sa štiklama, pa da nigde ne kre. Ne, napolju. Bolje neko broj.
sa domaćim bagunce. Izgledam na dana. Ovako bi nam se penkre najvi. Zdravo. Zdravo. Karimir, imaš neke čarapice do ovde? Da, nisi oni. Neke linke, bilo takve. U benzu da tamo, molim te. Ma beži bre tamo. Jedan, dva, tri, desno, levo, okreti. Ajde. Jedan, dva, tri, četiri, levo, desno, okreti. Ajde. Znači, levo krećemo. Jedan, dva, tri, četiri, levo, desno, okreti. Tako moramo baš da počnemo, tako da dolazimo. Jedan, dva, tri, četiri, levo, desno, osam. Sve dolazi. A? Dobro, bar to nešto popetati. Kaj mi je taj neka? Evo ga ovdje. Tu je. Ja ću da podarišem dupe života na mene. Kako šnalu za kosu? Ja nemam. Ne podržim sobu čuku da je. Nena, nema. Nema, Daske, ovo je tvoja, mislim ja. Cekaj, mi to je sama. Ja podarišem dupe, sto pa. Majke, mi pogledaj, mi daš da ti neki čibu je pod dupe, to ima. Nema šanse. Ljudi, vidim na gaca, znači. Gaca ću. Ne možemo mi izaći odavde, mi moramo zajedno. Da. Znači, vaš čet mene nema u toj grupi i onda dolazimo od mene nakon 3 sekundi. A mi ne možemo 4 koraka napraviti ostamo. Moramo više. Nego dole, doći ćemo na normalno i onda ćemo ako stanemo, onda ćemo... Marta, ti učila nešto, da mi izvučeš oko. Ajde. Ma, uzmi bre, pa šta? Pa ne da ovaš. Imam ja. I ljudi. A, pa šta se treba da mu kažete? Smo. Ušte mogu ja. E, pa je li Žiko po alkohol pita? Nisam pita, ja sam već ispogledala, nisam mene kamera ovako snimala gore. Ja 500 puta. Gde da gore? Ja vidim, ne, ja sam načala, ma ne bo... Ma ti gde se vati? A ne, ne, neka ih ima. Ko je čeće? To su moje reko, ako hoćeš ih obučeš. Crvene oči, tako. Da ima auto.
Как ще ме сдурем с трети? Айде. Pa vidiš da ličim na debila. Jel provaljuje? Može. Da izgledam ko bilo da. Vidim. Jo, da poprastamo to kreonom. Ovim štapićem. Uvijek ti. Kako prst? Koliko da djela? Flati. Uuuu, taco! Zlačiću Eto sad lakava striptizeta, ladno. Pa na što ovo liči? Mada bi ja volio imat neku drugu haljnu. Kako bi ja volio, ako su mi stvarno doveli pravu striptizetu, majku, pa nije ga celu noć. Kratka mi je. Aj sad daj da probam nekako staji. Aj, nakon nemam šta radit. Ma daj, ovo. Veliki brate, molim te, čekaj se. Pa gdje neće? Glavnu zvezdu, da ne čekaj, si normalna datka. Ja mislim da ti je bolje košulja. Pazi, molim te, nemoj na mene da je baciš slučajno. Ti nećeš biti publika, majka. Pa ne, slučajno se zaneseš pa rokneš jednu striptizetu u vugla, razumeš? Ej, kako je ovo? Aha, super. Bolje da ga hvalim. Dovidim. O, tata, oprosti. Ja sam rekla mami, oprosti, svi koji gledaju, bolje da ne gledaju. Komšije, susedi, prijatelji. I mi dragi, ovo se ne vaš inače. Svi ostali dragi mi ljudi. Ljude, mogu mi ići. Ovo je po zadatku. Zanosi se, molim te. Ljudi, povisi ti ih kuzaju sa nama. Da, to je taj. Znači... Kaj je bolja? Tati je bolja. Ova? Da, ova s čipkicom i deluje malo jetno. Kamerman je bolje, ova ili ona? Što ti kažeš? Mene ova izazovlja. Znači. Gledam, ušem oba. Pa prvo skini jednu, pa onda ostani u drugu. E, recite mi. To je to. Čizma. Varno? Da. Ostalo? Čizma, čizma. Ja ne. Čizma, čizma, čizma. Da. Evo, ja mogu i ovako. Evo, vidiš? Pogledaj.
Sad skidam jedan po jedno. Treba da ti se baš primila na zadatak ozbiljno. Ej, uzmi gore, znaš što radi ozbiljno? Uzmi gore kjeru, ovaj mantil, a preko mantila obuci još i bazne mantil. I peške gledeći oko struka. Još jednom. Pa ne, zar nije ovako dobro? Jedan, dva, tri, četiri, levo, desno. I kako bi se? Halina ti najbolje. Levo, desno, pokrati levo. Halina ti najbolje. Gospode Bože. Evo, mama, eto. Mama, izvini. I svi ljudi što mi povedi. I koji mi niste videli ovakvim izdanjima. Eđe, znači onaj mali, crni onaj. Kaj se sega? Eto je tu. Ne, u liliju. Eto ti tato zlatno. Kod vas kare, kod vas prišu. Što vidim u ovoj? Mala. Jel? Ajde, da se očitire. Ona mi je najbolja. Koja? Prva. Prva? Prva kalina koju sam ti dala. Aha, ma neću prvo, ja biram između dvije. Aaaa, pa vidi ti se brusto. Ovo ću ga gore. Znači ćeš tako frizuru? Ma jo, frizuru ću. Izvuci ga tako, tako. Bravo, Dacki. Zečice? Brusi ne ide, ali... Zečice? Pa ti treba i nositi brus. Kad skineš... Nikako, ružno je. Ružno je. Hoćeš, šta ćeš skinuti svačicu? Pa ili svačicu ili brus, jedno mora. Da vidimo, skini bluze. A ćeš skinu skavačicu ako nemaš bluz? Ne. A kako ćeš vanje? Vidi se skroz. U čemu je ona trojda idem? U ovom? Pa nemaš tako drugi bluz, može i crn samo da je manje. Ne, uzmi crveni pa se skina, ako ćeš je skinuti. Pa da. Šta sad? Ali samo ga lepo namesti ono, baš ne mora da... Sada ću ona skinuti ovom. Neću da ovog ništa, pa šta da odlučim ja? Dobu, ali buci crveni blusa opuštena, da si nam hoćeš skinuti spavače. Buci blusa ćeš skinuti spavače. Mislim. Da. I meni ne idu gaće u gaće, pa sam ubekla. Ajde ti gledaš minka, mi ćemo početi što je ovo. Da, mi ćemo početi. Da, Bože, mi ćemo početi. Čovje, čovje, izvite, a kako si igra u zlepu vremu u naročito stripti, znači neko mi je vrijedno. Čujete, žene. Šta? Uopšte vam zadatak nije teško pa. Pa izvini, ne, rekla sam upravo Gagi, razumeš, meni, da znam da je meni rođena i da se od njih nešto zatraži slično što je njima najveći plan, ja bi se jako skenjala da neko od njih neće to da učini za mene. Bog me, meni nije to, nego posle nećemo...